Dobar dan ljudi, dobro jutro, dobro večer, kad gledate kafe Zale dnevnik, tačnije, vaš voditelj Miloš Đukić, moj prvi gost danas, izvolite Kameni. O, dobar dan, poštovanje, pa gde si kume, evo došli, sedite, sedi kume, hvala kume, si žedan recimo, pa polako kume, čekaj, tek sam došao imam. Imam dosta pitanja za tebe, mora da budeš spreman, naravno, maksimalno. Brate, naravno, brate. O tebi i Valentini, šta se dešava? Hoćemo to odmah ili? Ajde prvo da otvorimo pivo. Za početak. O, kume, evo. Lado, lec, lec. Ti si bre, neki bre, izuze. A gde ti to ladiš bre? Pa imam led dole, led, led. Kako kazaš ovaj led? Svaki bi otvori. Moraš malo glasnije, ne čujemo te. E, okej. Zvoli, razvorimo. Hvala ti što si gostovo. Gostuš u moje emisije. Naravno, uvijek. Hvala ti puno. Naravno, uvijek. Hvala svima koji prate i gledaju dnevnik. Ovo je treća epizoda. Pozdrav za sve što gledaju dnevnik. Živio kume. I ti meni. Reci mi, imam pitanja za tebe dosta. Mnogo. Baš mnogo. Možda ću biti dosta. No, dobro. Pa dobro. Ali to zanima publiku. Pa dobro. Izdrži, pratioce. Izdrži. Prvo reci mi kako si mi ti ovako zdravstveno, vidim da si na bolje. Pa ono, trudim se, brate. Počeo sam malo da treniram i ono, dobro sam. Što se tiče toga. Dobro. A reci mi, tvoj ljubavni par, da li je bio, da li nije? Šta se dešava između tebe i Valentina? Znaš kako, kako bi ti odgovorio na to? Moraš glasiti da te čujemo. Kako bi ti odgovorio na to pitanje, ono? On nije bio nešto ljubavni par, ali ono, nemam pojma. Što ste se vas dvoje raskantali? Ti i Valentina, ona, ja sam se čuo s vam, gledao si moju emisiju. Da, gledao si. Da, i pratio sam tvoje emisije. Ovaj, i super su, lepo radiš. Hvala. I to mi se sviđa. I ono, lepo su ti pitanja, lepo su ti odgovori i ono, baš si me oduševio. Hvala ti. Ništa. Reci mi što se tiče tebe i Valentine, tamo si radio, pomagao si je dosta ili jeste radili i ovo uživo emisije? Radili smo, da, radili smo sve po nešto, ono, i ono, ne znam koji je njen problem, brate, ona... Volimo da čujemo to. Da li devojka šifrovana, ili ono, nemam pojma, ali ono, ne znam to da objasnim, brate. Ja, ono, volim da popijem, brate, ali je ne uznimiravam, ništa ne radim. To što ja kažem da je ona polupana, brate, to je, brate, ono, pa to je vaš problem. To je realnost. Ali nas zanima... Kaži kome. Svađa, zašto je nastala, zašto si otišao odande i ostalo. Otišao sam, pa zato što, brate, ono, ako snimamo ja i ti, šta će nama treći član, brate? Meni ne treba treći član. Ako ti smatraš da ja nisam dovoljan za tvoj član, onda okej, brate, ono, nije problem, brate, nećemo radimo, brate, ono, ali... Nije vam išlo u glavu. Ne, išlo nam. Nego, šta će tebi treći član, brate? Žao mi što niste zajedno. Mislio sam da će mi biti kuma, iskreno. Pa, želao sam to. Pa, ja sam želao mnogo što uzelo. Ali ti treba da nam objasniš problem stvarno, zašto sam se raskatao. A ne znam kako, brate, ne znam kako bi to rekao da bi ljudi, da mi ljudi ne bi skapirali pogrešno, sam polupan, da sam budala, da sam drogiran, da ovo, da ono... E, mogu ja da kažem nešto? Ajde ku me, naravno, brate. Jel ja tebe čitam kao bukvicu, pošto te znam od rođenja, odnosno ti mene, pošto ti malo stariji od mene? Naravno. Ovaj, ja mislim da si ti tamo bio kao u zatvoru. Pa iskreno da ti... Nisi imao slobodu, tvoje društvo, tvoje navike.
prebacivanja ženskog pola, verovatno. Svaka vam čast za voditelja. I verovatno je to sve uticalo. Pa jest. Tamo si čak bežao od nje, kako ona i rekla meni u intervju na mobilni telefon, da si našao neko društvo da pijete zajedno. Jes. Znači samo si gledao da bežiš od nje. Pa jesam, iskreno. Ali, samo zato što, brate, ono, ne kapiraš me. Ja volim se družim kao što volim se družim sa tobom. Meni je lepo s tobom, ti si super čovjek. Verujem, znači, evo ja kažem, jeste, evo ja pred Bogom, ja, ti si... kažem, ja kažem pred Bogom, ti si duša čovjeka. Hvala, brat, kume. Ništa, ne treba ti meni se zapališ. Ali, šta, imamo mi si neko prebacivanje. Imam. Jel tako? Dešava se. Dešava se. Postavljamo se, pobijamo se, gurnemo se. Ti si duša čovjeka. Ali sutra dan smo ko? Ili ali, posle 5 minuta ljubimo se. Tako je, tako je. I onda, šta, meni je krivo što i ona, ne kažem ja, nije ona loša. Ne, ja sam mislio da će se naći, iskreno. Pa, gle... Već sam spremao pare, iskreno ti kažem. Mislim da će se venčati. Pa nećemo, ne možemo se venčati. I teo sam da vam pevam, majke. Ne može se venčamo, ja ona, brate, ono, ima neke svoje tripove, brate, ono, znaš, koje se meni ne sviđa. Jednostavno niste se naši i ti si tamo se smatrao kao da si u zatvoru. Tako je. Ti si navikao da si slobodan. Tako je. Na ulici, vamo, tamo sa ljudima. Tako je. Da se druži sa svima, da budem, ono, a ti si odjednom bio kao u inkubaciji. Pa, tako mu kažem. U prevodu. Pa, tako mu kažem. Da ti pomogne me. Tako je, bravo. Eto, viš kako ti znaš. Reci mi, šta planiraš dalje? Pa ne znam. Čuo sam da radiš nešto privatno tamo u Krnjači. Ne, radim, da. Hvala ti puno što ti odvojio vreme za moju emisiju. Ništa bre, kume, za tebe uvek, brate. Mogu ja da kažem, slobodno, meni je drago, slobodno. Meni je drago da si, kako si me pozvao kod tebe u goste. U emisiju. U emisiju ili u goste, nebitno. U dnevniku. U dnevniku. I meni je drago da si ti mene pozvao. Ono, hvala ti, ti si moj kum i hoćeš ostati moj kum. Mi se posvađamo nekad. Ma mi se ne nekad, mi se posvađamo... Često, to se dešava. Prebaciš ti ili ja. Da. A to traje po 5 minuta svađu, posle sam. Ovo ništa nije bilo. Tako, a ovako bi se uvek pomogli i pomoći ćemo se. Da si lud, bre. Rati treba krv. Hoćeš odmah, brate. Evo, znači kad sam mislio sada, da mi pomogliš malo. Da obradujem moju publiku malo. Ajde. Što nema na nijednom dnevniku osim na mom. Da otpevam malo moju pesmu uživo. Ustajmo. Uživo. Ajmo. Na stalu piće, a na polju sviće, glavu kanalu, đavolo mutalu. Sada pevam pesmu, dok namestim česmu, i boler do šiba, da se kupa riba. Među majstorima fencer, ja sam loš mi influencer. Za vodovod tata mata, sa cevima se barata. Onda ide klasičan gaz, plaćam turu za sve mas. Među majstorima fencer, ja sam loš mi influencer. Nastavljamo dalje program. Reci mi pitanje još za tebe. Kaži kume. Znači početi da radi što si rekao. Da. Reci mi... Počet ću malo da treniram. Ljubav, i da treniraš? Da. Opa. A moram, brate. Da budemo u formu. Svaka čas. Šta treniraš? Šta dižeš? Tegove ili... Ne bre, skakove, samo skakove. Skakove? Da. Svaka čas. I radiš, znači ima kitica. Da. Pa ima. Ono. Koliko dnevno radiš iskreno? Pa radim jedno 4-5 sati. Pa dosta. Ali zaradim ono. Isplati se. Isplati. E ti plaćaju redom? Da. To je bitno. Da. Sve. Majke mi, svi mi ispoštuju. Gledaj malo u kameru, ljubite kom. Svi mi ispoštuju, brete, ono. Maks.
Mak hoće se na treninam i tako će i ostati. Znači, ne zanima me budalaštine i to. Znači, ono, kume... Ide na bolje. Živio, kume, hvala ti puno što si došao. I reci nam neki vic, znaš neki vic? Neki vic? Ja znam da si ti za viceve dobar. Pa jesam, nego ne mogu se osjetiti, iskreno. Dobro, sjetit ćeš se. Pa. Reci nam još novosti, šta planiraš dalje? Pa sad, ništa. Znači, radiš, imaš lovu. Pa on, radim, imam lovu. Ti ovo što poličeva, došlo se obrebe. Imam lovu i ono, imam tu neke, imam neke tu dušmane što dobacuju, ali nema veze, ono. Nećemo u program, ali ono, idemo dalje, brate, nastavimo dalje priču. Znači, nemaš nikakve novosti još da mi kažeš? Ne znam, brate. Nemaš ti nešto mi pitaš još? Imam. Ajde, pitaš. Imam. Ti zvoca vam? Pa. Kad se napiš, pa, to. Kakve žene? Pa i tvoja zvoca stala, brate. Šta? One zvocaju, brate, ko hođeš. Znaš. Misliš na moju bivšu, dobro? Ne znam da, dobro, da, bivšu. Ali ono, one zvoce i to je to, razumeš? One može da zvoce ko hoćeš. Ali ono, se sad ne planira. Imaćemo. Kume, hvala ti puno, još jednom. Ništa, kume. Što si gostao? Hvala i tebi. Dolazi mi drugi gost. Hvala ti što si me prihvatio. Pozdrav tvoje pivo, kume, izvini. Pozdrav sve fanovi i reci nam, vidjet ćemo da ćemo nastaviti saradnju. Ajmo. Uka, brat. U studiju. Čekamo Uku, brata. Ja da stojim, hoću da ti uđemo u studiju. Izvoli. Mi dobro, brate, ne mogu da nas sutra ćemo. Sutra ćemo. Sviđi dobro, vidim pritisak u vijeme. Aha, dobro. Pritisak. I nastavljamo dnevnik. Prognozu smo rekli, sport ćemo kasnije. A pomoći mi Ljuba Matić, on inače sportista, moj gost. Hvala vam puno što je došao kod nas i da vidimo ko je on, da nam kaže Ljuba i u kojem klubu i šta je sve igro, čime se bavi. Pa bit ću kratak, ja sam iz Vinče igrao sam za FK Vinču. Morate malo jače zbog. Znači ja sam iz Vinče, igrao sam za FK Vinču dugo godina. Futbaler? Da, da. Golman ili? Vezni igrač. Vezni, opa. To nije lako. Jeste se povredili nekad na poslu? Ne sam se povredio. Da, imao sam malo težu povredu kolena i malo te ne, mi je skraćena karijera toga. Nažalost, naši golmani i futbaleri imaju, kako se kaže, kraj mali rok. Mali rok trajanje, da. Nažalost. Nažalost, nikad se ne zna kada će kod da se povredi. Ali imaju futbaleri beneficije, to trebali bi da ima? Trebali da ima, ali velika većina, sem par ovih vrhunskih igrača, Reci nam o tvojoj karijeri. Jeste pobeđivali i ostalo? Pa jeste, borili smo se za, pošto je Vinča relativno mali klub, znači borili smo se stalno ili za opstanak, kad smo više rangu ili za ulazak u veći rang. Jeste igrali nekad i protiv Zvezde, protiv ovih, protiv ovih? Pa u mlađim kategorijima da. U mlađim? Da. Moram da naglasim da navijam za Koliko godina se bavite sportom? Da li ste sad trener? Pa nisam, bukvalno sam sad, što se kaže, u tom delu penzi, dugo sam bio aktivan kao igrač i kao živeli. Kao dobro sportski radnik, bolje vas našao, želim vam sve najbolje i eto, sad sam Reci publici mojoj o tvom sportu, o sportu uopšte u Srbiji, kako je, da li je to teško, da li imate treninge svaki dan, dok ste to radili? Jeste teško, jer treninge su naporni. Mora svaki dan? Pa nije svaki dan, u amaterskom sportu to ide drugačije, tri puta nedeljno i utakmica, praktično dva dana su slobodni. I ne smije da pijete, ne smije da pušte, pa kao dobro, što posle, vidim. Pa posle utakmice ima ko voli da popije i tako dalje. Pa ima i toga, dobro. Ima i toga. I izgubili, kad izgubimo onda tugujemo i popijemo. Kad pobedimo onda se radimo i opet popijemo. Reci mi, koji ti je najbolji klub da pozdravimo? Tvoje?
tvoj klub najbolji? Pa Vinča, FK Vinča. Reci mi karijera, kako je protekla tvoja? Pa kaže, protekla je... najvažnije u sportu druženje sa ljudima. Mnogo ljudi sam upoznao. A ste svi složni, recimo? Jesmo, jesmo. Znači, kao mi, nekad se posađamo, ali to traje pet minuta. To traje pet minuta, pa da prođe... A iza kamera, jel bi mo se grlimo sa... A pol minuta posle... Dobro, ja sad pijem sok, malo se čistim. Ako, da se mi živim. Ali pivo leči sve, pivce za živce. Ja samo pijem pivo. Pa pivo, pa normalno. Ali ne valja, nekad sam, nekad i preterao. Pa to ne valja. Ne mogu dve i po gajbe, dosta jedna gajba. Ne. A kada mi kaže popije dve gajbe? Ja sam već popio iskreno dve i po gajbe. Posađu sam se za Sima. Da dobro, ajde, živjeli. Reci nam još nešto o sportu, molim, o sportu. A šta da vam kažem, u sportu je teško, upornost. Reci mi, ti pratiš sve ovo, pošto ja nisam stigao ovde da pogledam, pošto ovo sportski dnevnik sada. Reci mi rezultate, koja je igra sa kime, objasni nam, nisam stigao sve da gledam. A recimo, sinoć su igrali ovi naši timovi iz Srbije, Čukarički je igrao protiv Ferencvaroša, izgubio 3-1. Dobru partiju je pružio, ali nažalost nije kvalitetom nije mogao da parira. Da, i drugi naš tim, TSC iz Bačke Topole, je igrao u Londonu protiv West Hama. I poveo i Čukarički, međutim nisu izdržali. Bio pritisak veliki. A ne, bolji fudbal, bolji ambijent, bolje sve. Znači, kod nas prvo infrastruktura mora se promeniti. Znači da budu bolji tereni, stadioni, kultura na svim nivoima. Znači od kluba do kluba, suđenja, saveza, bukvalno svih. Hvala ti puno što si gostovao. Hvala i tebi. I za kraj, idemo, građevina, ko može bolje da nam opiše nego moj specijalni gost? Da li može neko bolje da mi objasni nego Besim? Besim u studiju s nama! Dobar dan! Dobar dan, sedi Besim! Zahvaljujem. Reci mi kako idu radovi, šta treba sve na građevini da se uradi, ko ljudi da radimo? Pa trenutno smo znači, uradili ploču. Uzidali smo sve, danas smo šalovali, sutra treba se puniti ovaj crklaž. Crklaž. Jeste, crklaž. Znači sutra imamo samo da šalujemo. Mislim da punimo sutra. Da. Evo, gajmo pivo za Lošmija. O, Ilija! Ne simče, ne pije. A si ti u mom delik? Evo, ovo sam da upadnem. Veliki pozdrav za Lošmija. Ilija, dakle si? Za majstora Besinčica. Blok 44. Opa, Novi Beograd, pozdrav! Veliki pozdrav! Hvala puno, brate, podelit ćemo svi, nešto ćemo možda da vidimo za pivo. Pozdrav! Hvala puno. Nastavimo. Gradovi teško idu. Jeste. Ali, gledaj... Kako ti uspeš to fizički, nije mi jasno. Čovjek, svaki čovjek ima nešto u životu, neki cilj da završi, razumeš? I zato ja zapnem toliko da bi završio. Hoću da imam sve moje, da imam i... Ja moram te pohvalim, eto, kad radim ja moju struju ili vodu, pa sve ono štema, pa budu i veće rupe neke. Ja ne volim malter, ljudi da ga vidim u životu, vrstu maltera i gipsi, bilo što. Ali tu mi Besim pomaže najviše da fiksira celi kablove, hvala mu. Pomaže vas, znaš zbog čega, što si stari, da si mlađi ne bi stari. Ja poštujem stare ljude, tako da nema problema, kad god ja mogu ješ ti ponovno. Dobro, što mi ja zabacam, prate. Nego ne volim tu vrstu maltera, malter me nervira, organski, kako da objasnim? Ne volim ja da radim građevinu, ali moram. Kako ti izdržiš bre 2%, ja ne znam, čak nekaj 3. A brate, kad tebe viđaju žena i deca, nije mi jasno. Šta viđa, evo, sad su me viđali sad tipu vremena, deca. I sad ja ceo noć, ujutru ustanem s njima 10 minuta dok popijem kafu, sedem u auto i ceo dan. Veruj mi, znači, mnogo mi je teško, ali ja mislim da ovo što mislim da završim, treba mi još jedno 2 godine. Tako? Tako je. Hvala ti, Besime, što si učestvovao u mojoj emisiji, naš dnevnik. Nema na šta. Zale produkcije. Hvala svima što pratite i gledate nas. Idemo na bolje. Vidimo se u sledećem dnevniku.